Pregled u štampe, jutro mi pomoži Dragomir Anđelković, politički analitičar. Dobro jutro, gospodine Anđelkoviću. Dobro jutro. Prva vest jeste da su privremene kosovske institucije i predstavnici Albanije, Tirane, juče izašli, odnosno nije bilo kvoruma na zajedničkom komitetu CEFTA u Prištini. Da li je to očekivano, kako komentarišete? Meni deluje da je to potez koji se logično nadovezuje na ono što su prethodno radili. Znate, potpuno je jasno da su oni prekršili CEFTA sporazum. Evidentno je da su izazvali problem i oni nikako ne mogu da odbrane u razgovorima, u dijalogu ono što je Rama izneo u Zagrebu, da je Srbija kriva. Jer jasno je svima da Srbija nije kriva. U takvim okolnostima mogli su samo da probaju da sabotiraju čitav sastanak i to su uradili. Prvo je Kosovo napustilo, onda je Albanija to isto uradila, tako da nije bilo kvoruma. Naprosto, onaj ko izaziva probleme mora da nastavi to da radi ako nije spreman da se urazumi, a oni evidentno nisu. Sljedeća stvar jeste formiranje vojske 14. decembra, odnosno donošenje odluke. Evo kako pišu kolege, Haradina ide na sve ili ništa, blefira ili ima tajnu podršku, da li se Priština priprema za konačno rješenje ili igra na svoju ruku. Ramuš Haradina se ponaša kao da sutra ne postoji, ostaje nem na sve moguće opaske, sugestije, molbe, pritiske da se povuče odluka o podizanju poreza za 100% na robu iz Srbije. A Stoltenberg je ponovio Haradinoj da nije vreme za kosovsku vojsku, piše dakle, generalni sekretar NATO-a. Juče i lično u telefonskom razgovoru ponovio kosovskom premijeru Ramušu Haradinoju da transformacija kosovskih bezbednostnih snaga u vojsku dolazi u pogrešno vreme, da je protivna preporukama NATO članice i da može imati posljedice po Kosovo. Dakle, pogrešno vreme, ali može li to uopšte da se učini bez podrške NATO-a? Znate, logično je da formalno NATO zauzme takav stav jer niz država članica NATO ne priznaje Kosovo, od Španije do Grčke. Otuda NATO ne može da ima homogen, jedinstven stav u prilog ni kosovske secesije, niti stvaranja vojske. NATO je i ranije na taj način balansirao, ali ključni činioci NATO-a su iza kulisa podržavali i kosovski separatizam, a evidentno neko podržava i formiranje vojske Kosova, jer Haradinaj nije kad Mikaza. Haradina i ovakve stvari ne bi radio da nema podršku. Samo je pitanje kolika je ta podrška i ko sve iza njega stoji. Albanci su obazriv narod. Albanci su uvek kroz istoriju tražili jake saveznike. Nisu se opirali kao mi vodećim silama, već su naprotiv na njihovom talasu gledali da izvuku nacionalnu korist. Znači i Haradina i sada tako nešto radi. Ovo je po meni u velikoj meri prljava igra. Naravno, ne svi sa zapada, ne učestvuju svi u to igri. Ima iskrenih apela na Prištinu se urazumi i kad se radi o taksama i kada je u pitanju formiranje takozvane vojske Kosova, maskiranog OVK na drugi način samoupakovanog, ali mnogi očito i dalje daju, ako ne zeleno-žuto svetlo, Haradinaju da nastavi sa ovakvom politikom. A i Tači svakako u tome se učestvuje. Znate, ponekad se stvara predstava da je Tači neko s kim možemo, Haradinaj i ne. Naprosto, jedan i drugi snuju iste snove veliko-albanske, samo je pitanje taktike. Umeđu vremenu ostaju na snazi poreske takse na 100%, narod sve teže živi. Kako će se to završiti? Za Srbe južno od Ibra to može uistinu da bude humanitarna katastrofa, da budu odsečeni od kanala snabdevanja. To se nije dešavalo ni 2002. 3. 4. kad su Srbi bili pod većim pritiskom, jer tad je KFOR ipak obezbeđivao konvoje iz ostatka Srbije i omogućavao snabdevanje našeg naroda južno od Ibra. Sada se KFOR ponaša kao da ne postoji, kao da nema više funkcije. U krajnjoj liniji to je u velikoj meri posljedica i našeg pristanka da misiju EULEX-a, da misiju Ujedinjenih nacija EULEX u velikoj meri preuzme. Kad se radi o severu, tu će svakako proraditi alternativni putevi. Niko ne može da kontroliše administrativnu liniju, to je brdovi težak teren. Tu će Srbi opstati, ali problem je krajeva južno od Ibra. I konačno, znate, to je strašan udarec i za privredu ostatka Srbije. Mi dnevno gubimo 1,2 milijuna evra.
Albanci to znaju. Oni ništa ne prodaju ili skoro ništa na našem tržištu. Mi dosta prodajemo na tržištu Kosova. Ako se ovako nastavi, mislim da Beograd mora da uvede recipročne mere, jer kao što mi osjećamo takse, oni bi osjetili prekid saobraćaja. Znači, Srbija je dovoljno da povuče priznanje kosovskih dokumenata, tablica, carinskog pečata, svega onoga što je od 2011. do 2016. priznala. Ali Beograd je rekao da to neće učiniti. Ali, znate, u jednom momentu se mora od toga odustati. Beograd pušta sada zapadne činioce da nađu rešenje. Ako ga ne nađu, čini mi se da je bilo mazohistički da mi ne preduzmemo recipročne mere, jer prekidom robnog i putničkog saobraćaja Kosovo bi doživjelo strašan udarac. U kom roku vi predviđate da bi to moglo se desiti? Mislim da će Srbija ostaviti još nekoliko nedelja za pregovore, za pokušaj da se nađe rešenje, odnosno da ključni zapadni činioci koji jesu faktori koji stoje iza Kosova obuzdaju Prištinu, ako to žele. Ako ne žele, mislim da Beograd će morati tako nešto da uradi. U krajnjoj liniji i javnost Srbije se pita zašto ne preduzimamo ništa. Za sada mirni protesti u Kosovskoj Mitrovici, studenti su izveli performans. Šta bi sve moglo da se desi u slučaju bilo kakvih nemira? Znate, za početak mislim da je naša taktika racionalnog, smirenog pristupa u ovoj fazi dobra. Šaljemo svima poruku da mi nismo ti koji prave probleme. Čak i kad su te recipročne mere koje ja generalno zagovaram u pitanju, dobro je što ih odmah nismo povukli kako bi pružili svima koji nešto hoće da urade šansu da reaguju. Ako ne reaguju, na nama je da preduzmemo svoje. Kad se radi o severu, mislim da se Albanci za sada neće usuditi da pokušaju da sprovedu Oluju 2, da pokušaju da upute svoje paravojne formacije. Znate, mi pričamo o vojsci Kosova, takozvanoj vojsci. Oni i sada imaju paravojne formacije i posle formiranja u narednim godinama imaće slično. Ne mogu napraviti klasičnu vojsku brzo, ali danas imaju nešto što liči na poluvojsku, na OVK donekle unapređen. Otuda oni imaju kapacitete da započnu ofanzivu na sever. Ako bi se to desilo, siguran sam da bi Srbija reagovala i tamošnji naš narod je dovoljno hrabar i organizovan da bi se branio, ali to nikome ne treba. Nadam se da to uviđa i Zapad. U krajnjoj liniji, za njih bi to bila velika sramota. Okupirali su Kosovo 99. posle agresije na Srbiju. Doveli su tamo svoje razne misije od vojnih do civilnih. I šta su uradili? Svima bi pokazali da su stvorili jednu mafijašku teritoriju bez zakonja gde sve može da se radi. Znate, mi znamo i dalje da je tako. I danas znamo da je to slučaj s Kosovom. Ali evo, ako bi se ovo desilo, to bi onda eksplodiralo. Nijedan, ni CNN, ni BBC ne imao gdje pređu preko toga. Evo, s tim u vezi i sledeća tema, specijalno tužilaštvo na Kosovo i Metohiji ispituje navode iz izveštaja Dika Martija o zločinima OVK nad Srbijama. Koji je sastavio švajcarski senator Dik Marti. Ovim putem su prikupljaju dokaze iz svih mogućih izvora, tako piše. U statusu istrage ne daju informacije, ali svakako nameravaju da razmotre i u potpunosti istraže ove navode. Dakle, Osmorka zna istinu o zverstvu u žutoj kući. Znate, koliko sam ja pročitao taj izveštaj, odnosno ti podaci koji su vezani za 8 pripadnika OVK, godinama pa i decenijama su poznati istražnim organima i nikom ništa. Ništa do sad nije preduzeto. Znači, ne radi se ovde o činjenicama, već o političkoj volji na Zapadu da se procesuiraju lideri OVK. A nije lako NATO silama da to urade, jer u krajnjoj liniji OVK je za vreme agresije na Srbiju predstavljao pešadiju NATO-a i sada svoje saveznike da izvedu pred sud. Onda počinje da se odmotava klupče. Tako da sam prilično skeptičan kad se radi o istrazi i o procesuiranju tih zločinaca. Evo ga i prvi komandant OVK u specijalnom sudu, Rustem Mustafa Remi, primio je poziv da se 14. januara pojavi pred kancelarijom specijalnog tužioca Kosova u Hagu. Kako prenosi kosovski portal Telegrafi, Mustafin advokat je na svom Facebook nalogu napisao da je reč o pozivu na intervju i da će se Mustafa dobrovoljno pojaviti. Da li ste i u ovom slučaju skeptični? Jesam. I ranije je bilo i saslušanja, kako se navodi intervjua, i istraga, ali nije bilo nikakvih efekata. Vraćam se na ono što sam rekao. Bitna je politička volja. Nisam siguran da ona postoji. Jer da postoji i da Albanci to znaju, ne bi pravili ovakve ekscese kao što je uvođenje taksi ili najava formiranja vojske. Znali bi da Zapad to neće dozvoliti. Pošto očito su i dalje uverili da im se mnogo toga gleda kroz prste, ovako se ponašaju. Hvala vam najlepše, gospodine Đelkoviću, na gostovanju ovoga jutra.